Zadnje vreme počeo sam ranije da gasim telefon i da ranije odem na spavanje, da odmaram. Ceo dan i cele noći mi dolaze poruke i pozivi iz celog regiona, tako da mi je žao, nisam u mogućnosti da svima se javim, da odgovorim, pošto mi je to zaista jako teško, ali recimo, evo, donio sam jednu ideju, jednu poruku. Voleo bih lično da dođete na seminar, da li će biti pa Krav Magi Security, dakle, sve borbe u jednoj borbi, to su borbačke veštine, odbrana, od napada noža, pištoljom, palice, davljenje i tako dalje, ili seminar bodyguarda, ili seminar bodybuildinga, gradnje tela, i tu da se mi lepo vidimo, popijemo piće, da se mi lepo ispričamo, izbimo kao braća, a ovako svako večer da se mi dopisujemo i zovemo jako, jako kasno i da se ja budim, ja to ne mogu. I pored dobre volje, dakle, radi se o jednom umoru, pošto sam počeo da držim i dijetu, strogu dijetu, želim da ostavim, da budem vitki, zdraviji i mlađi, tako da mogu da oblaču modela i dobre košulje. I što je najbitnije po meni, da budem zdraviji. Mislim da je zdravlje na broj 1 i da nema cene kada je u pitanju zdravlje. I jako je lepo kad osoba vodi računa o svom zdravlju. To je s jedne strane kultura kulture. Dakle, mi vodimo računa, a i svima nam je poznato, mi smo ono što jedemo. Dakle, nije dobro da se čovjek zapusti, da gubi moral, optimizam, nadu, veru. Nema čovjeka na ovom svijetu koji ne može da uspe u svojoj želji. I moja jedna stara izreka je nemoguće, moguće, pa tako i ja, eto. Naravno, svima vama želim svako dobro. Na prvom mjestu zdravlje, sreću, uspjeh, ljubav, da budemo razumni, da se družimo. I naravno, bit će objavljeno kad i gde će se seminari održavati. I bit će mi jako, jako, jako drago da dođete, da se družimo, da pričamo, da se slikamo, da razmjenjujemo iskustva i tako dalje. Dakle, živjeli svi drugari ovoga sveta, celog regiona, cele planete, sav rod i ženski narod. Goodbye.